Nekada davno, na ivici velikog jezera, postojao je grad koji je svetlio i noću. Ne zato što su lampe gorele, već zato što su ljudi sanjali toliko jako da su se snovi uvijali oko krova kao zlatna magla. U tom gradu svako je sanjao nešto lijepo. Deca su sanjala o letećim mačkama. Stariji ljudi o mladosti koju su nekad imali. A pekar u sred grada o hlebu koji peva dok se peče. Taj grad se zvao Nevita i Nevita je živela od snova. Ali jednog dana nešto se desilo. Počelo je tiho. Jedna devojčica po imenu Lana probudila se i nije mogla da se seti ni jednog sna, ni jednog oblaka, ni jednog glasa, ni boje, ni osjećaja, samo prazno. Isto se desilo sutradan i sljedeće noći, a onda i drugima. Za 7 dana čitava Nevita je zaboravila da sanja. Svetlost iznad kuća je nestala, noći su postale teške i duge. Ljudi su počeli da budu sivi, bukvalno sivi. Koža im je gubila boju, oči postajale prazne. Niko se više nije smejao u snu, ni plakao, ni šaptao, snovi su nestali. Ali Lana nije želela da odustane. Njena baka, jedina koja još ponekad čula pesmu vetra u snu, rekla joj je: snovi ne nestaju zauvek, oni se ponekad sakriju u podnebesje. Šta je podnebesje? Upita Lana. To je mesto između dana i noći, mesto gde se snovi skrivaju kad ih ljudi prestanu voleti. I tako je Lana odlučila da krene. Nije znala kako, ni kuda, ni s kim. Samo je znala neće ostaviti Nevita da umre budna. Ponevši malu svetiljku iz bakine sobe i staru lutku koja joj je pričala priče kad je bila mala, krenula je ka najvišoj zgradi u gradu, kuli senki. Tamo je posljednji put neko video snove kako se izvlače kroz prozor. Na vrhu kule, na staklenoj ploči, Lana je šaptala: otvorite se snovi, ja vas neću zaboraviti. I tada se staklo raspršilo u 1000 zvezda. Lana je upala u podnebesje. Podnebesje. Podnebesje nije bilo ni dan ni noć. Nije bilo gore ni dole. Bilo je sve i ništa. Lana je hodala po oblacima koji su zvučali kao note. Išla je pored reka koje su tekle uzbrdo. Vidjela je planinu od mekih jastuka i stvorenja bez lica koja su plakala pesme. Svi su govorili isto. Ljudi su nas zaboravili. Snovi bez ljubavi umiru. Ali jedan mali san, u obliku svetleće ptice, prišao je Lani. Ja sam tvoj posljednji san. Spavaš me u sećanju. Ako me doneseš kući, možda se svi vrate. Ali kako doneti san nazad? Na sred podnebesja stajao je veliki zaborav, ogromna senka koja je gutala svaki pokušaj da se snovi ponovo rode. Ako hoćeš da izađeš odavde, moraš da zaboraviš i ti, sve, i mene. Ne, viknu Lana. Neću da zaboravim ono što čini da živim. Zaborav se približio i taman kad je pokušao da je dodirne, Lana je stisnula pticu iz svog sna i šapnula: znam ko si ti, ti si strah, a strah ne može pojesti ljubav. U tom trenutku sve se zaljuljalo. Podnebesje se prelomilo u boji, nebo je zasijalo kao 1000 sunaca. Lana je pala, ali ne u prazno, već pravo u svoje krevetče.
Iznad nje, u njenoj sobi, lebdela je svetlost, a iza prozora cela nevita je blistala. Ljudi su sanjali, i deca, i starci, i pekar je ponovo čuo hleb kako mu peva. Baka joj je donela čaj i šapnula: vratila si ih. Ne ja, moji snovi i ljubav prema njima. Od tada u nevati svake večeri neko zapali malu svetiljku i šapne: dobro veče snovi, hvala što se vraćate. Poruka bajke: snovi ne umiru kada zaspiš, umiru kada prestaneš da ih pamtiš. I vrate se, samo kad ih neko voli dovoljno da ih traži.